Tako je, dobro jutro još jednom. Evo, mi se nalazimo u parku Manja Žova, je park koji se nalazi u najužem centru grada. Ime je dobio po bivšem jahačkom klubu koji se nalazi ovde i nastao je tokom između dva rata. A upravo u ovom parku Manjež trenutno se održava sajam cveća Beogradsko proleće 2023. godine, a sa mnom je Branislav Kraljević ispred udruženja ljubitelja cveća i on će nam malo više reći kako mi to pravilno da uzgajamo cveće i kada je najbolje doba proleća da se upravo krene sa sadnjom. Dobro, malo komplikovano, ne mogu baš sve ceo život cveća da stavim u to, ali sam zapamtio, što bi rekao naš predsednik, drugi deo pitanja. Pravo vreme za sađenje cveća, to je crkva otkrila, kako, nemam pojma, Vrbica i Lazareva subota i Cvetna nedelja. I vidite da je do sad padao sneg, nama su se srušili šatori, a danas je Lazareva subota, Vrbica, kad počinje vrba da pupi. I ona baš danas pupi i mi evo danas imamo sunce, a do sad smo se smrznuli. Znači, pravo vreme za cveće ne kreće pre Cvetne nedelje. Znači, slobodno se opustite, sadite, a mi trajemo, znači, do sutra, 10 dana, imali smo malo, eto, nepogode, ko bi očekivao sneg zimi, a pogotovo u Baba Marti u aprilu, mi smo takav narod, ali zato sadimo cveće. I ovde imate svašta, i figure, i ručno rađene saksije, i tu prelepu špansku lavandu što vi držite, pa malo zgnječite, pa udišete, pa ste ko na moru, pa imamo predivne himalajske rododendrone i azalee koje sad praktično posle Cvetne nedelje zaspu cvetovima ceo grad, sve kuće, to je naročito poznato, Nemci to sade, Austrijanci, Mađari, e sad mi se polako poslednjih 200-300 godina kultivišemo, a naročito poslednjih 10 godina ima ljudi koji vole cveće i sade. Imamo agrume, imamo tuje, imamo čuda Božja, besplatne savete, druženje, a sledeća izložba je 4. maja, a između smo na Međunarodnom Beogradskom sajmu hortikulture. Ima još neko pitanje? Ne, to je to za sada, imat ćemo pitanje kako ja da negujem ovu lavandu i kako ste rekli da se... Azaleja ili rododendron himalajski, ovo postoji recimo na Šar planini, raste divlje, prelepo. Ćete mi otkriti te male tajne velikih majstora i nadam se da ću ja ovog dana kada se i počinje da se sadi cveće uspeti da posadim nešto i da i meni nešto konačno nikne. Toliko sa iz parka Manjiž i sa sajma cveća studio. Marta, hvala ti na ovom uključenju. Vreme je da čujemo i najvažnije vesti koje nam donose naša koleginica Anastasija Bogdanović. Anastasija, dobro jutro i tebi.